Ćao, Ivane, ej, bre, šta ima? I vidiš, ja krenem malo debiju da skidam ovo, neko nešto kao da snimam i onda sam mislio da ti poručim jednu stvar, da si ti moja divna cimerka, mala moja cimer koju ja volim i jedno čekam da mi dođeš i onda ću da se zagrlim jako zato što mi nedostaje. Shvatio sam da si jedna divna osoba koja meni nedostaje i samo se ti poručim da se puno volim i da moramo da pravimo neku žurku ili nešto, volim da pijemo i da zovemo neke žene i da džuskamo malo i konačno i ja jedno da popijem, stvarno nisam odavno, ne može ovo ovako, eto. I ono, kao, ođi smorih i želim te što prije ođe i mislim sam ovako to ti poručim, malo je neobično, slažeš se.